I kraj, da kažem, te neke tvoje MMA karijere desio se tvojom borbom u Bellatoru, kada si izgubio i koliko sam ja shvatio iz tvoje priče, ti si posle toga i odlučio da prestaneš time da se baviš i otišao si u Ameriku da se baviš biznisom. Ja. Da, to je ona zadnja borba što sam ti pričao ovdje. Kad ste obojica završili u bolnici? Ja. Poslije toga sam počeo da razmišljam malo na drugi način, da formiram porodicu i da radim svoj biznis. I počeo sam ono kao što si ti rekao, prve 3 godine ulažeš, nema puno povratka, ali gradiš nešto, to nešto gradaš u budućnost. Kažu ti treba da živiš u momentu. Tačno, ti si u svom biznisu uložio 3 godine i nisi imao nikakvog ploda, tako sam ja uložio 3 godine u svoj biznis i poslije MMA karijere i nešto malo novca što sam se čuvao od toga, nešto što sam od prijatelja posudio i ušao sam u to prilično naivno, da sam znao sve probleme koji će da se dese u biznisu, da sam previše izučavao, nikada ne bih ušao u taj biznis. Jer prije svega kad ne znaš nešto u početku, a sigurno ne znaš kada kreneš, sve stvari koje će se desiti, desit će ti se problemi. Iz tih problema ili ćeš da naučiš ili što te ne ubije, ojačat će te u drugom. Sada sam recimo, to je bila 2014. 2015. godina, kada su stvari počele malo da idu prema gore. Počele su stvari da se dešavaju, počeo sam da nalazim kombinacije ljude koji rade na aukciji, ljude koji rade prevoz automobila, kako da prodam, kako da radim ovo što ti radiš, marketing. Na taj način sam počeo polako da se penjem. Bio sam u jednom momentu u ogromnom dugu. Bio sam oko skoro 200 i nešto hiljada u dugu. Da, 200 hiljada. I tako da to je sve bilo tako do neke 2014. I u tom vremenu, pre kraju te godine sam počeo da shvatim, da osjećam šta se dešava, kako stvari funkcionišu, počeo da pratim market i tada su stvari počele da idu prema bolje. Naučio sam od čovjeka koji je bio moj komšija, on se zvao Rodrigo, dečko mali jedan iz Perua, jako pametan momak, i mi smo bili drugari, išli zajedno, on mi je pokazao metode, rekao mi je šta da radim. I danas me momci pitaju kako da počnem svoj biznis. Prije svega, znaj šta hoćeš i pitaj sebe da li je to ono što ti voliš. Kao momak ja volim auta, dosta da prodajem, da volim novo sportska auta, motore, to je nešto što ja volim, pored drugih stvari što volim. I ako ti nešto zaista voliš, onda je vrijedno da razmišljaš. Sad sljedeći korak je nađi nekoga što to radi i nauči od njega ili od nje, zato što ako sam probaš, što sam ja prve godine pokušavao sam, udarao glavom o zid toliko puta i ušao u toliko projekta, ti nađeš nekoga što to radi. Sada vidi, ako neko tebi, sada neki mladi momak ili djevojka hoće da nauči nešto o marketingu i nazove, hej, vidi Voja, radi ovo i on je prilično uspješan i kaže, vidi, volio bi da te platim možda recimo 100 eura po dan, ako možeš volio bi da te izvedem na ručak ili večeru, da ako možeš malo da mi pokažeš sve što tražim od tebe, da mi odgovoriš na nekoliko pitanja. I ti ćeš prije svega možda ćeš da prihvatiš, možda ne. Dosta ljudi neće da pita zato što se plaši odbijanja, zato što način nije to što se desi, nego način na koji oni vide to što se desi, oni se plaše da te pitaju. Sad, ali ako se neko desi pametan koji gleda ovaj video i kaže, ok, sada ću ja da pitam nekoga ko zna, možda je to cvijećara, možda neko hoće cvijeće da prodaje, možda neko hoće da vozi motore, da god je vama, šta god vas interesuje, nađete nekoga. Sada platite mu večeru. Nekada jednostavno to može da bude dovoljno, da izvedete nekoga na večeru ili na ručak i da pitate, i to sam ja uradio sa Rodrigom, ja sam pitao Rodriga, vidi, možeš li mi objasniti, pokazati, meni se ništa ne dešava, bio sam
jedan dan onako baš snužden ispred svoje kancelarije i on je rekao kao, ej, šta se dešava? I tu smo počeli da pričamo i mi rekao, pođi sa mnom. I pokazao mi je stvari koje radi, trikove. Mi smo i danas odlični prijatelji i paralelno imamo biznise koji su prilično veliki u ovome momentu. On isto ima oko 100 i nešto automobila, šopu svoju i ostalo. Tako da ja sam danas njemu zahvalan i kada dođe Božić i praznici i na taj način mi održavamo vezu i danas on dođe kod mene i pita, vidi kako ovo ide, šta ti radiš s ovim, kako financiraš. Mislim kada nam ego nije, kažu ovdje through the roof, da je ogroman ego, mi onda možemo da pristupimo i pričamo, kao što ja i ti danas pričamo, razmijenimo podatke, ti si mi pitao da uradimo intervju i ja sam pogledao tvoje video, vidim da si pametan dečko, radiš pravu stvar i rekao, ok, radit ćemo. Sad svaki put kada uđeš u takvu razmjenu, ti imaš mogućnost nešto da pokupiš i da naučiš da odneseš nešto sa sobom. I to je nešto što sam ja danas jako zahvalan njemu, zato što mi je on pokazao pravi put. Znači, naći model. Možda više modela koji, ako neko hoće da ima više samopouzdanja, neka uzme na YouTube i nađe nekoga koji je već samopouzdan i vidi kako ta osoba priča, kako se ta osoba kreće i u najboljem slučaju možda upozna tu osobu lično i razmijeni neko iskustvo. Znači, imaju već ljudi koji su nešto radili, tako da to je moj odgovor. Tako sam ja krenuo i tako sam počeo da se penjem, kažu ovdje, kažu Amerika je stepenice nego ladder, a nešto se, kako se kaže, merdevine, lestvice, dobro? Lestvica, da, koju treba da penješ, na koju treba da se penješ. Samo treba da obratiš pažnju da kada dođeš do vrha merdevine, da merdevine nisu naslonjene na pogrešnu zgradu. A pogrešna zgrada bi bila radeći ono što ne voliš. Da bi zadovoljio neku potrebu možda, da bi dobio neko priznanje od prijatelja ili od možda nekoga koji nije toliko bitan.